Visoke temperature ne pogoduju nikome, naročito ne srčanim i hroničnim bolesnicima. Međutim, kada su dani kao što je današnji, pre svega treba izbjegavati sunce, ostati kući i pridržavati se prepisane terapije. A sada kada su najavljene ove ekstremno visoke temperature, potrebno je, znači, građani da se pridržavaju saveta, pogotovo starije osobe i hronični bolesnici, da ne izlaze ujutru, pa i od 9 do 17 časova, jako je toplo, da provetravaju prostorije, da uzimaju redovne terapije, da recimo ukoliko, naravno, moraju klimu koristiti, da to ne budu ekstremno velike razlike s spoljnom temperaturom, negde da bude od 5 do 7 stepeni je najbolje, da uzimaju što više tečnosti, da uzimaju mediteransku ishranu, recimo voće, povrće, naravno da obratite pažnju da bude voće, povrće dobro oprano, znači piletina, riba, onda da uzimaju dovoljno tečnosti, uglavnom da to bude voda i može limunada sa malo šećera, da to bude otprilike do 2 litra, pa dobro i preko, i kafa manje, znači ona deluje u manjim količinama, deluje povoljno, a u većim količinama razdražuje ona organizam, da se oblače u prirodne materijale, znači pamuk, lan, da ako izlaze da nose šešir, suncobran i da nose flašu vode i tako. Visokih temperatura trebaju se paziti i trudnice i mala deca. Isto njima treba povećana količina tečnosti, da provetravaju i da ne budu deca direktno izložena klimi, nego da bude to negde indirektno nekako. I da im daju puno voća i povrće, da peru dobro voće i povrće, da im peru ruke, pošto su povećane infekcije zbog visoke temperature. Kolaps je nešto što može da se desi ljudima svih starosnih dobi. Bilo je puno kolapsa, znači uglavnom su kolapsi od jutros, bila je jedna saobraćajka, traume, dispepsija, znači nešto u vezi varenja, možda je prljao voće, povrće ili jednostavno tako organizam reaguje na neke. Koliko je bilo pregleda danas od jutros? Pa bilo je 15. Znači bilo su 4 ambulante i 10 terena. Je li to povećan broj? Pa to je blago povećan, ali nije nešto značajno. Verovatno se pacijenti pridržavaju saveta. A ima još dana? Ima, da, vidjet ćemo kako će to da bude. Ako se nađete pored osobe koja je kolabirala, trebate ostati smireni i pokušati pomoći. Pa može da je pomogne tako da je malo podigne noge i da je raskomoti, a ako nije dobro, da pozove hitnu pomoć. Lekari apeluju da pri pozivu hitne pomoći ljudi strpljivo odgovore na pitanje dispečara. Kada imate neki problem i pozovete 194 i onda bi bilo dobro da slušate šta vam dispečar govori ili lekara koji je s druge strane, a ne da kažete samo dođi pa vidi ovde šta je, ja nisam doktor i tako. Znači ipak bi trebali da slušaju i onda tako je najbolje kad mi znamo gde idemo i možda taj pozivalac može nešto i da pomogne, da mu damo neki savjet dok mi ne stignemo. Mi ćemo svakako da dođemo ako je neophodno da dođemo. A nekad ima više poziva i onda morate da napravite trijažu šta, znači neko ima prioritet, prvo sad ćemo doći, kod nekog mora se dođe u okviru pola sata, kod nekog mora u okviru 10 minuta, kod nekog može i da sačeka i sat, pa čak i dva. Kako bi lekari hitne pomoći stigli što pre, neophodno je obezbediti im tačnu adresu na kojoj se nalazi bolesnik i važno je da broj kuće bude na vidljivom mestu. Bilo bi dobro da građani obeleže, recimo, to nije vezano za temperature, nego da obeleže svoje kuće sa brojevima. To ne možemo, recimo, noću i dalju, ne možemo da nađemo. Noću nema nigde nikoga, a danju sad moraš da pitaš najlakše kad ti dođeš na vreme. Znači imaju, ja sam baš jednu gospođu opomenula, ona kaže, pa znate šta, ovo je kamena fasada, ipak može broj da se stavi na kapi ulazu, na negde da se stavi, da se to samo vidi, da se ofarba, ne znam nija kako, ali
prosto ne možete da bude bez broja i nema nekoliko kuća broja i sad ima ono A, B, ne možete da se stađete, nema niko da vam pomoći. Znači tu gubimo vreme, nekad treba da dođeš u okviru 5 minuta ili šta ja znam, najbolje je. Hitna služba Doma zdravlja ima 2 ekipe koje rade u toku dana i noći i ukoliko bude neophodno, služba će angažovati još lekara.